Mogu da... E, ču. E, čuješ? Pričam ti nešto. Nemoj da gledaš ti dok je pričao. Ko? Što sam ja rekla nešto? Nisam. Ajde, čekaj, ja da ustanem do ti sedmi. Ajde. Gde ćeš sad? Ajde, sad se samo nagni, tamo držim ti nogu. Ajde, ajde, ajde. A gde ćeš ti, mala? Nagni se tamo, idi okruži se, ajde. Na gore, uči. Nemoj da vidim. Nemoj bre, tako, nemoj, pašće. Pričajte mi. Ne vredi. A šta si rekla, pa snimila to. Sam si rekla? Pa to. Šta si rekla? Nečem. Moraš mi biti direktna. Kad mi počne ovako da priča nešto, a ništa mi ne kaže. Kažem da je rekao da će da se ispriča ako mu da otišu izolaciju sa ovom. Da će da? Se ispriča. Sa njom? Da. Ako bude išla u izolaciju? Da. On se služio razgovor, rekao, a šta ako ono bude potencirala na pomirenju? Kaže, pa ne bih se pomirio. Je rekao, to me ne zanima u fazonu. I onda sam ja rekla... Iskreno. Baš me briga. Pa nije te briga, Maja, vidim da te nije briga. Šta je te briga, kako sponašaš, nije te briga uopšte. Pitan te iskreno, šta zaradiš? I onda sam ja rekla... I onda je nastalo. Šta si rekla? Nije, ali, ali svesna si da se zaljubljuješ, mislim, nije svesna. Postaješ kraga, a on ti to neće dozvoliti, jer on nije takav tip muškarac. Još 2-3 puta se ne ljubiš na njega, on će te otkači. Nisam se ja ne ljubio. On se ne ljubio, ja? Da. Pa. A što se ne ljubio, što mu ti govori šta treba da radi? Ne, što sam ja to rekao. Nisi pa ti skontala. A nisam, ja moraš da mu budeš transparentna. Pa ne mogu. A gdje si mu to rekla ispod pokrivača? Mm-hmm. Ako su čuli gledalci, mogu ja da pravim. Nisu čuli. A. Sezano za nekog drugog. Ne mogu da te skontam šta se rekao. Beba Kloki. Majo. Deci. Bebo, gde si Kroki? Če ladiš? Beba. Ne ti njemu verovat ništa. Što, ako mu... Sad će onda se... Moje mišljenje, naravno. Se pomiri s njom. I da izađe napolje kao velika ljubav. Oooo, a šta ćeš da radiš, da praviš budalu od sebe, jel? Pa nećeš. Dosta si ti nebitnjima davala na značaj. Lepo si rekao juče za nominacijama koja si budala. I ponekad to stvarno jesi. Samo kad bi bila svesna da si Maja Marinković. Ti još si nesvesna toga. To ti iskreno kažeš. Nešto. Nego mene samo zanima nominacija jednog čoveka juče. Baš sam je pomno slušala. Sedaj, Beki. Dosadno? Pa jebi ga.
Gladna sam. Nemam ni majoneznika i mako, ništa nema. Nija. Jebot. Kako sam ostala tako? Pa zašto delim svim? Gdje da mi nađeš? Što mi nađeš kod Miljana? Da bi mi našla. Ja, ako nađeš. Ako ti nađu. Aj, savršeno se. Ne znam, Majo, moraš da... Ta faca mi izgleda kao da nešto smeraš. Nije. A sa kim? Nije, Bože, sačuvaj. Bože, prestana. Drugarice. Gde si? Ja tu. Gde si ti? Te branim ovdje od svih. Kao i uvek. Jebota, razapnu me ljudi, jebem ti. O, od samog početka mog grijata mene ljudi razapinju. Razapinju. Majke. Neka budemo izašli po Maldivi. Tako je. Po budva. Pa budva. Ili obrnuto, još bolje. Ludovanje, pa onda odmor. Može i tako. Da. Sve. Ali sve, gaz, gaz, gaz. Nema stajanja. Mislim da ću više biti u autu nego bilo gde drugo, veruj mi. Naravno, ako ne budeš izašla sa Zvekijem, pa se veriš s njim. Zlaću. Ozbiljno. Ti kad si u tim ozbiljnim vezama na leto, tebe nema ni na mapi. Ne, to sam ja bila u jedne ozbiljne vezi. Na leto. Jo, šta sam ja izjavila? Šta si? Hoćeš mi reći? Hoćeš. Kako sam? Ne možeš da sedneš tu, prevrnut ćeš me. Sjedi, Majo, ti nisi spava, ali sjedi. Gde? Sjedi, ako pripucaju pičketine, tu smo, branit ćemo se. Ne kažem da ćemo se odbraniti, ali ćemo se braniti. Šta je, Lokice? Voli me. Što je, Lokice, molim te, kažem. Sve u redu. Šta? Lokice, pazi da ne padneš, molim te. Moješ. Ja! Kaži, Makis. Slavi drugu nogu. Kad se ne strušik. Što je bilo? No, sve u redu. Šta? Što je bilo, Makis? Sve u redu. Boli me noga, brate, zašto ću snuti? Nisam se izmjerao, tako što je bilo nešto ću ti presuo. Što? Ne, da se slavio. Pa red. Nisam se izmjerao, ali sve u redu, isto tako. Što si snuti? Se posveđa? Ništa strašno. Vidi, Miljana. Miljane? Pogledaj, cura, kraće nego što je bilo. Stavi se. Skontala za što sam rekla. Ali sam skupila s kim. Vidjaš. A šta, mislim da sam se iznevjera pa sam to rekao. Dobro, ali samo ime. Dobro, neću, ali samo ime mi reci. Ono. Naravno da tako ne misliš. Naravno ti nikad tako ne misliš. Pak. Ime. Ne mogu da ti kažem tako, Zlađo, nije mi smešno. Meni je sve danas smešno, od jutra, kako sam se iznervirala. Mogu ja da se smijem, imam ja pravo na to? Možeš da imaš, da. Da se ja iznerviram. Znaš što me ovo gledam, ko manijak? Pa normalno, a ti ne bila, pa kako ti gledaš ljude? Koji su ti uzeli nekad nešto tvoje? Kako gledaš? Ovako. Nema bogi batina. A ikon.
I kuku mene, šta se ovde radi? Što lepo, to sam rekla. No vidi, a igračkicu imaš i ti isto. 6:15, hoćeš se vraćati? Ja ću se vraćati u krevet. U 6:30. Slađa. Da jedem, da. Da jedem, samo da nađem neki majonez, nešto. Pa, jesam pravo. Sam odgovorila. Pa ne samo to što si upravo, nego što je situacija s njim uvek prva. Pa ko da svi, ko da niko ne zna. Pa ću samo da namestim krevet. Hoću za 10 minuta, idi namesti krevet. Doći ću. Ajde. Na tebi sve mi se sviđa. Kako, gledaš kako?